mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Uspavana princeza. Noć je. Pepa i George idu u krevet. Laku noć, Pepa i George. Mama, tata. Da, Pepa? Ne spava mi se. Ispričajte mi priču. Ali možda se George spava i ne želi priču. George, da li želiš priču? Reci da. U redu. Ispričat ću vam samo jednu priču. Ako vam tata prase ispriča priču, obećajte da ćete spavati. Obećavamo. Mislim da ću da vam ispričam priču o uspavanoj princezi. Da li je to dobra priča? Zvuči pomalo dosadno. Nije dosadna. Dobra je. Da li se radi o maloj princezi? Pepa, ako nastaviš da pričaš, tata neće ni početi. Izvini, mama. Da li se u priči pominje mala princeza, tata? Da, u priči se pominje mala princeza. Uspavana princeza. Nekada davno u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu? U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove Uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Ali najviše se spavalo uspavanoj princezi. Pepa, da li si pospana? Ne, tata, uopšte nisam pospana. Ali neko jeste. George, probudi se, propustit ćeš kraj priče. Pepa možda nije pospana, ali je uspavana princeza definitivno bila. Bila je umorna jer se ceo dan gledala u ogledalo. Hajde da te odnesem u krevet. Laku noć. Uspavana princeza je bila toliko pospana da je vrlo brzo zaspala. Hvala za tu priču, tata kralju. Nema na čemu, kraljice mama. I naši mali princ i princeza su također uživali u njoj. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo
je mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Veoma topao dan. Sunce sija. Veoma je topao dan. Kakav lepi topao dan. Pepa i George nose svoje čizme. Oni će da skaču po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. O Bože, sunce toliko greje da su se barice osušile. Mama, tata, sve barice su suve i ne možemo da skačemo po njima. Nema veze, Pepa. Toliko je sunčano da možeš da se igraš u gumenom bazenu. Da, gumeni bazen. Prvo morate da se presvučete u kupaće kostime. Da, mama. Pepa i George su u svojim kupaćim kostimima. Mama prase je u svom kupaćem kostimu, a tata prase u svom kupaćem kostimu. Veoma je toplo. Treba vam krema za sunčanje. Bljak, tako je masna i gnjecava. Kakva bespotrebna galama. Da, danas je svima potrebna krema. O! Hajde, George. Hajde da naduvamo ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled, Gospođa Zeka prodaje sladoled. sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus. Dinosaurusa. Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Pa, slučajno imam sladoled na štapiću u obliku dinosaurusa. Dinosaurus, grrr. George, pojedi svoj sladoled pre nego što se istopi. Dinosaurus. George toliko voli svoj sladoled u obliku dinosaurusa da ne želi da ga pojede. Hvala, gospođo Zeko. Uživajte u lepom vremenu. George, trebalo bi da pojedeš svoj sladoled pre nego što se istopi i padne na zemlju. O Bože, Georgeov dinosaurus sladoled se istopio i pao na zemlju. Nema veze, George. Možeš da uzmeš tatin sladoled, neće mu smetati. Toliko je toplo da je tata prase zaspao. Tata prase se zagrejao. Hajde da ga rashladimo vodom. Dobra ideja. Šta se desilo? Bio si crveni topao, tata prase. Zato smo te palili vodom. O, shvatam. Hvala, Pepa. Pogledajte, barice su opet tu. Brže, George, idemo po čizme. Pepa i George nose svoje čizme. Pepa i George vole tople dane, ali najviše od svega vole da skaču po blatnjavim baricama. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase.
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Vetrovit jesenji dan. Pepa danas ide u park. Veoma je hladno. I jeste hladno. Brzo, hajde da obučemo topliju odeću. Kada je hladno, Pepa i njena porodica stavljaju svoje kape, šalove i kapute. Podići ću krov. Hajde da uključimo grejanje. Da li je svima udobno i toplo? Jeste, tata prase. Onda krenimo. Ovo je park. Stigli smo. Mama, zašto je lišće žuto i crveno? Zato što je jesen, Pepa. Kada stigne jesen, hladnije je i lišće menja boju. Prilično je vetrovito. Hajde da se igramo, da ostanemo zagrejani. Moj je red. O, nije trebalo da ode u tom pravcu. Vetar je otkotrljao loptu. Lopta je u jezercetu. Dohvatit će je ovim štapom. Još malo dalje, tata. Budi pažljiv, tata prase. Ne brini, još malo imam je. Tata, da li je voda hladna? Malo. Vetar je otkotrljao loptu iz jezerceta. Kakva sreća. Jeste, baš tako. Vetar je sve jači. Držite svoje kape. O ne, vetar je oduvao Georgeovu kapu. Ne brini, George. Tata prase će da uhvati tvoju kapu. Brzo, tata. Pogledajte, na ovom malom drvetu. Opet ću se i dohvatiti je. Drvo je pretanko za tvoju težinu, tata prase. Pa, kako ćemo da dohvatimo kapu? Jednostavno. Malo ću da protresem drvo. Možda treba da ga protresem malo jače. Mislio sam da se samo meni dešavaju takve stvari. Nije smešno. Jeste malo, mama. Čini mi se da ipak jeste malo. Gde je Georgeova kapa? Na tvojoj glavi. Izvoli tvoju kapu. Dobro je drži ovog puta. Vetar je oduvao svo lišće sa drveća. Pogledajte mene, oslanjam se na vetar. Vetar je dovoljno jak da drži Pepu. Vetar je dovoljno jak da drži Georgea. Tata, probaj i ti. Ja sam pretežak. Hajde, tata, stvarno je zabavno. U redu. Vetar je dovoljno jak da drži tatu praseta. Ovo je zabavno. Hajde, mama prase, probaj. Ali ako vetar stane, pašću. Vetar neće tek tako da stane. Vetar je stao. Nije smešno. Jeste malo smešno. Šta možemo da radimo sada kada je vetar stao? Koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatjavim baricama. Ali nema ni jedne barice. Samo mnogo dosadnog suvog lišća. A šta se radi sa suvim lišćem? Ne znam. Skače se po njemu. Tata prase voli da skače po lišću. Pepa voli da skače po lišću. Svi vole da skaču po lišću. Ovo je najbolji jesenji dan. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
moj brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Vetroviti zamak. Pepa i njena porodica danas izlaze napolje. Pepa, George, danas idemo u vetroviti zamak. Šta je to vetroviti zamak, tata? To je zamak na veoma visokom brdu. George voli zamkove. Vetroviti zamak zvuči dosadno i to je za dečake. Ne, Pepa, svidjet će ti se. Sa vrha vetrovitog zamka se pruža prelep pogled. Čak može da se vidi kuća bake i deke. Wow, idemo. Ja ću da čitam mapu, a mama prase će da vozi. Da li si siguran, tata prase? Kad nas ti vodiš, uvijek se izgubimo, a ti se unervoziš. Nećemo se izgubiti i ja neću da se unervozim. Vetroviti zamku stižemo. Da li smo blizu? Ne baš. O, Hoćete da se igramo? da, hajde. Igramo se, ja gledam. U redu, ja ću prvi. Tata prase mora krišom da pogleda u nešto, a ostali moraju da pogode šta je u pitanju. Ja gledam mojim malim okom u nešto crvene boje. Crveno. Moja haljina, ona je crvena. Ne, nije tvoja haljina. O, automobil. Tako je, naš crveni auto. A sad ja. Ja gledam malim okom u nešto plave boje. Georgeova plava majica. Da li se to nalazi u kolima? Ne, odustajete? Da. Nebo, plavo nebo. Pobedila sam. Tata prase, da li znaš gde se nalazimo? Znam tačno gde smo. Ma da, ovaj put ne izgleda kao ovaj na mapi. O, tata prase, izgubili smo se. Nismo se izgubili. Kako ćemo odavde da stignemo do vetrovitog zamka? Dajte mi samo sekund. Znam, možemo da pozovemo baku i deku. Nema potrebe da zovemo baku i deku. Dovešću nas do zamka, pa makar mi trebao ceo dan. Nemamo ceo dan. Halo, deka prase na vezi. Deko prase, malo smo se izgubili na putu do vetrovitog zamka. Da li tata prase čita mapu? Da, tata prase čita mapu i trenutno je malo mrzovoljan. Nisam mrzovoljan. Evo vam najkraći put. Nastavite glavnim putem dok ne vidite vetroviti zamak. Hvala, deko prase. Pratimo glavni put i tražimo vetroviti zamak. Kao što sam i mislio. Pogledajte, je li to zamak? Jeste, to je vetroviti zamak. Hajde, automobilu! Hajde, automobilu, možeš ti to! Jupi! Pepa i njena porodica su stigli do vetrovitog zamka. Wow, baš je visok. Hajdemo unutra, pogled sa vrha je fantastičan. Wow! Kakav pogled! Mama, da li je ono bakina i dekina kuća? Jeste! Baš je daleko. Hajde da pogledamo kroz teleskop. Mogu li ja prva da pogledam, molim te? Možeš, ali posle moraš da pustiš Georgea. Wow! Kroz teleskop sve izgleda veće. Vidim baku i deku. Pogledaj, George. Baka prase, deka prase. George maše baki i deki. Šašavi, George. Baka i deka su daleko i ne mogu da vide kako im mašeš. Znam, možemo da ih pozovemo. Halo, Deko prase, vidimo vas sa vetrovitog zamka. Mahnite nam. Baka i deka nam mašu. Ja volim vetroviti zamak. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa prase.
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Visoka trava. Pepa i George se igraju u dvorištu. Trava već neko vreme nije pokošena. Mnogo je porasla. Hajde, George! George, gde si? Ne vidim te! George, dolazim da te uhvatim! Pepa i George ne vide jedno drugo. Pepa i George vole da se igraju u visokoj travi. Tata prase namerava da čita svoje novine. Kakav divan dan za lenčarenje. Tata prase voli da lenčari. Zaboga, tata prase, potpuno smo zanemarili dvorište. Kako to misliš, mama prase? Trava! Treba da se pokosi. Baš mi se dopada. Ovako izgleda kao divlja bašta. Mama, tata, dođite da se igramo u visokoj travi. Zabavno je. Haha, u redu. Hajde svi da se igramo tačkastom loptom. O, sad smo je izgubili. Lopta se izgubila u visokoj travi. Sada je nikada nećemo pronaći. Možda je vreme da pokosim travu. Da, tata prase. Idem po kosilicu. Siguran sam da je ovde negde. Evo je. Tata prase je pronašao kosilicu. Malo je stara i zarđala. Glupost. Pokosit ću travu za sekund. Izgleda da je ipak malo zarđala. A da pitam deku praseta da nam pozajmi njegovu kosilicu? Nema potrebe da zoveš deku. Treba samo malo jače da gurnem. Kosilica tate praseta nije dobra. Znam. Hajde da pozovemo deku. Halo, deka prase na vezi. Zdravo, deko prase. Možeš li da nam pomogneš da pokosimo visoku travu? Naravno. Dolazimo odmah. Zdravo. Mislim da je ovo posao za Betsy. Deka prase vozi svoju motornu kosilicu ka Pepinoj kući. Deka prase! Deka prase! Zdravo svima. Čujem da ima trave koju treba pokositi. Previsoka je. Za moju kosilicu. Ne brini, Betsy će to da završi za sekund. Da li je tvojoj kosilici ime Betsy? Tako joj je ime. Zdravo, Betsy! Deko, možemo li da se vozimo na Betsy? Naravno da možete. Uskačite. Razumem, kapetane Deko. Pokosit ćemo ovu travu za sekund. Držite se čvrsto, krećemo. Betsy odlično kosi travu. Ovo je zabavno. Tako, gotovo. Deko, ostavio si malo. O, da. Šta je ovo? O, tačkasta lopta. Hvala ti što si nam našao loptu, Deko. I hvala ti što si pokosio travu. Košenje trave je lako sa Betsy. Sada možemo da se igramo našom loptom. Hvataj, tata. Lopta lepo odskače na kratkoj travi. Hvataj, Đorđe. Deka prase. Hvatajte. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa prase.
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Vožnja balonom. Danas je školska proslava. Gospođa Zeka organizuje nagradnu igru. Okreće se, okreće. Glavna nagrada je vožnja mojim vazdušnim balonom. Wow, pa to zvuči zabavno. Mogu li da dobijem tiket, molim vas? Plavi tiket osvaja igračku automobil. Odlično, Deni. Mogu li ja da dobijem tiket, molim vas? Hvala, Pepa. Šta bi ti želela da osvojiš? Vožnju balonom. Zar ne bi bilo lepše da dobiješ domaću čokoladnu tortu? Tata prase voli domaću čokoladnu tortu. Crveni tiket osvaja vožnju balonom. Ura! Ukrcavanje za vožnju balonom. Koliko je putnika, molim? Nas 4. I Teddy, dinosaurus. O, Teddy dinosaurus, znači vas 6. Ukrcavanje! Požuri, tata prase, upadaj. Požuri, tata. Zategnuti glavnu sponu, skloniti klinove. Puna para napred. Veoma impresivno, gospođo Zeko. Sigurno ste iskusan pilot. O, pa ne baš. Ovo mi je prvi put da upravljam balonom. Držite se čvrsto. Gospođa Zeka greje vazduh kako bi se balon podigao u visinu. Papa. Zdravo. Da li bi neko možda želeo da čita mapu? Ja bih. Da li si siguran, tata prase? Ja odlično čitam mape. Ova mapa je malo teža. Da se još malo popnemo? Da, molim vas, još. Balon se popeo visoko na nebo. O, gde je nestalo nebo? Ne brini, Pepa. Sad letimo kroz oblak. Wow, nebo se ponovo vratilo. Ura! Veliki je balon taj, od sunca je veći znaj. Leti, leti, leti još, na nebu je kao broš. Pogledaj, Teddy, letimo veoma visoko. Pepa, pazi da ne ispustiš. Teddy, ispustila sam Teddyja. Ne brini, Pepa, spasit ćemo Tedija. Držite se čvrsto. Spuštamo se. Gospođa Zeka spušta balon da bi mogli da spasu Tedija. Ne vidim Tedija. Eno ga, Teddy je u krošnji drveta. Ovim ću sidrom da probam da spasem Tedija. Polako. Polako. Evo ga. Tata prase je spasao Tedija. Teddy! Ura! O Bože, niko ne gleda kuda idu. Pazite, letimo pravo ka drvetu. Držite se čvrsto. Prvo je Teddy bio zaglavljen na drvetu, a sada smo mi zaglavljeni. Tata prase, znaš li gde smo? Izgubili smo se, zar ne? Jesmo. Pogledajte, ono je bakina i dekina kuća. Jeste. Mora da smo u dvorištu deke praseta. Kao što sam i mislio. Juhu, bako prase, deko prase. O Bože! Juhu, gospođo Zeko! Pomozite, molim vas. Deko, ne možemo da siđemo. Ne brini, imam merdevine. Ura! Svi su izašli iz velikog balona. Bako, Deko, gospođa Zeka nas je provozala u svom velikom balonu. Veoma uzbudljivo. Plašim se da je najuzbudljivije što mi možemo da vam ponudimo parče domaće čokoladne torte. Domaća čokoladna torta, to jeste uzbudljivo. Ovo je bila najbolja vožnja balonom na svetu. A ovo je bila najbolja čokoladna torta na svetu. Veliki je balon taj, od sunca je veći znaj. Leti, leti, leti još, na nebu je kao broš.
moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Vožnja biciklom. Divan je sunčan dan. Pepa i George završavaju svoj doručak. Danas je divan dan za vožnju bicikla. Vožnja biciklom! Jupi! Pepa i George vole da voze bicikl. Pepa ima bicikl. George ima tricikl. Mama i tata imaju zajednički bicikl. Šta je to? Ovo je naš bicikl. Ja sedim napred, a mama prase pozadi. A ova dva sedišta možemo da stavimo pozadi za Pepu i Georgea. Ali mi želimo da vozimo naše bicikle. George je suviše mali. Njegove noge će se umoriti. Ali ja sam velika devojčica. Neću da se umorim. To će da bude duga vožnja, Pepa. Jesi li sigurna? Da, tata, sigurna sam. U redu. Jesmo li svi spremni? Jesmo, tata prase. Onda krećemo! Ja pobeđujem. Ovo nije trka, Pepa. Ovo je jedna lagana biciklistička vožnja. Da, tata, ali ja i dalje pobeđujem. Ha, ha, ha! Sada mi pobeđujemo. Ja ne volim da vozim bicikl uzbrdo. Pepa, mi smo dobili trku. Ne, niste, tata, zato što se ja tada nisam trkala. Ali sada se trkam. Ne možete da me uhvatite. Ha, ha, ha! Bezobrazno jedno prasence. Bravo, patke, mi vozimo bicikle. Zdravo. Zdravo, patke! Ha, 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 ha! Zaboravio sam koliko volim da vozim. Zaboravio sam i koliko ne volim da vozim uzbrdo. Postaje veoma strmo. Ja ne volim da vozim uzbrdo. Ali vidite ovaj divan pogled. O, Bože, ovo je baš naporno. Mama prase, ti ne okrećeš pedale. Izvini, tata prase, uživala sam u pogledu. Pepa i njena porodica su se popeli na vrh brda. Svi Pepini drugari su tu. Zdravo, Pepa. Zdravo. Idemo da se trkamo našim biciklama. Pepa, da li ti želiš da se trkaš? Želim dok god se trkamo nizbrdo. U redu. Pepa i njeni drugari će da se trkaju nizbrdo. Da li ste svi spremni? Spremni. Možete da počnete kad ovako zatrubim. U redu. Pedro je krenuo pre vremena. Stani, Pedro. Trka još nije počela. Izvinite, gospodine prase. Samo sam hteo da vam stavim do znanja da će truba da zvuči ovako. Stani. Izvini, Pedro. Ovog puta je bila moja greška. Kad zatrubim sledeći put, možete da krenete. Je li rekao da krenemo? Mislim da krenemo! Kreni, Pepa! Ali tata, nisi zatrubio. Deni pas je u vođstvu. Čekajte me! Pobedila sam! Svaka čast, Pepa! Da, odlično mi ide vožnja nizbrdo. Vreme je da Pepini drugari krenu kući. Pepa! Zdravo! Vreme je da i mi krenemo kući, Pepa. Ali mama, umorna sam. Od ove vožnje uzbrdo, nizbrdo, umorile su mi se noge. Mogu li da se vozim na vašem biciklu? A gde će onda tata prase da sedne? Tata može da vozi moj bicikl. Dobar je. O, u redu. Sviđa mi se ovaj bicikl. Tata, da li se tebi sviđa moj? Da, Pepa. Baš je dobar. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loud. Ja sam Pepa prase.
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Vreme za spavanje. Uskoro će vreme za spavanje. Pepa i George upravo završavaju svoju večeru. Tata prase. Izvinite, malo sam umoran. Ovo je bio dug dan. George, i meni se uopšte ne spava. Možemo da se igramo u dvorištu. Ali uskoro će vreme za spavanje. Možemo li samo malo da se igramo napolju? Molim te, mama. Molim te, tata. U redu. Vratite se na vreme za kupanje. Ne znam odakle im ovolika energija. Pepa i George će pre spavanja još malo da se poigraju napolju. Pogledaj, George, puno blatnjavih barica. Pepa i George su obuli svoje čizme. Sad će da skaču po blatnjavim baricama. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. George voli da skače po blatnjavim baricama. Pogledaj, najveća bara na svetu. Kakva velika bara! Pepa, George, vreme je za kupanje. Tata, mama, našli smo najveću blatnjavu baru na svetu. Vidim i sama. Brzo u kupatilo. Možemo li još samo malo da se igramo napolju? Ne, vreme je za kupanje. Da li se tebi i Georgeu spava? Ne, tata. Nismo ni malo pospani. Pepa i George možda nisu pospani, ali ja jesam. Pre odlaska na spavanje, Pepa i George se kupaju. Pepa voli da prska. George voli da prska. I Pepa i George vole da prskaju. Dosta je prskanja. Hajde da vas obričem pa u pidžame. Možemo li da ostanemo u kad još samo malo? Kupanje je gotovo. Sada je vreme da operete zube. Pre odlaska u krevet, Pepa i George peru zube. U redu, dosta ste četkali. U krevet. Mislim da je našim zubima potrebno još malo pranja. Kada budete bili u krevetu, tata prasa će vam pročitati priču. Ura! Pepa i George vole priče. Kada Pepa ide u krevet, uvek ušuška i svog Tedija sa sobom. Kada George ide u krevet, uvek ušuška gospodina dinosaurusa sa sobom. Da li vam se sada spava? Ne, tata. Hoćemo da čujemo puno priča. Tata prase će da vam pročita jednu priču. Koju želite da čujete? Priču Crveni majmun. U redu. Pročitat ću vam priču Crveni majmun. Pepa i George vole priču Crveni majmun. Bio jednom... Izvini, tata prase. Bio jednom crveni majmun. Taj crveni majmun se okupao i oprao zube. A onda je legao u krevet i ubrzo zaspao. Laku noć, crveni majmune. Pepa i George su zaspali. Laku noć, Pepa i George. Lepo spavajte. Sada kada Pepa i George spavaju, mama i tata prase odlaze da gledaju televiziju. A sada je vreme za neverovatnog gospodina Krompirka. Stvarno sam se radovao ovoj emisiji. Neverovatni gospodin Krompirko uvijek je spreman za akciju. On brzo trči, skače visoko, on nikada ne spava. Pepi i Georgeu je vreme za spavanje. Ali izgleda da je vreme za spavanje i mami i tati. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Vremenska kapsula. Pepa i njeni drugari su u vrtiću. Dakle, danas ćemo da napravimo vremensku kapsulu. Šta je to vremenska kapsula? Vremenska kapsula je nešto što bi trebalo da pokaže ljudima u budućnosti kako smo mi živeli. Kako? Stavit ćemo posebne stvari u ovu kutiju, a onda ćemo da je zakopamo u školskom dvorištu. Hoće li da poraste? Neće, Suzi. Ostaće zakopana u zemlji dugo, dugo. Dakle, šta ćemo da stavimo unutra? Strip. Odlično, Pepa. Muziku? Vrlo dobro, Suzi. Igračku! Ne. Novčić. Markice. Šargarepu? Ti voliš šargarepu, zar ne, Rebeka? Da. Sve ove stvari će odlično da dočaraju naš svakodnevni život. Madame Gazela, kako će da izgleda budućnost? A kako ti zamišljaš budućnost? Mislim da ću u budućnosti da živim na mesecu. I svi moji drugari će da dođu u posetu. A ja ću da letim u svemirskoj letelici. Zdravo! A sada ćemo ljudima iz budućnosti da snimimo poruku. Pozdravite budućnost! O, zdravo budućnosti! Vi verovatno sada živite na mesecu i idete na odmor na Mars. I vozite se svemirskim letelicama. Predivno! Uskoro je vreme da se ide kući i svi roditelji su stigli. Mama, tata, napravili smo vremensku kapsulu. A, tata prase, došli ste u pravi čas da nam pomognete da iskopamo rupu. Da, naravno. Tata prase kopa rupu u školskom dvorištu za vremensku kapsulu. Tako. Možemo li sada da iskopamo? Ostaće zakopana u zemlji dugo, dugo. O, ali ja ne mogu toliko dugo da čekam. Pepa, ista si kao tvoj tata kad je bio mali. Stvarno? Da, sjećam se kada sam bila njegova nastavnica. Vi ste podučavali mog tatu? Da, podučavala sam sve vaše mame i tate, je li tako? Jeste, Madame Gazela. I vaši roditelji su napravili vremensku kapsulu kada su bili mali. Jesmo! Zakopali smo je pored jednog drveta. Možemo li da iskopamo? Možemo! Mislim da smo je zakopali ovde. O, mislio sam da je drvo manje. Davno je to bilo. Drvo je od tada poraslo. Našao sam nešto. To je naša vremenska kapsula. Ura! Jedva čekam da je otvorim. Udaljite se, deco. Da, Madame Gazela. Šta to imamo ovde? O, stari strip. To je bio moj omiljeni strip. Limenu igračku. Moja omiljena igračka. Muziku. Moja omiljena ploča. I jednu staru šargarepu. To je moja. Odličan izbor, mama. O, i snimak vaših mama i tata kada su bili mali. Ko je malo prase sa naočarima? A, to je tata prase. A to sam ja. Zdravo budućnosti! Kakav piskav glas si imao. Vi sada verovatno živite na mesecu. Dobri stari tata prase. Pravljenje vremenske kapsule je prava zabava, a pronalaženje kapsule još veće. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Vrtić. Pepa i George idu u vrtić. Georgeu je ovo prvi put. George, da li se raduješ vrtiću? Tata, možda je George premali za moj vrtić. Biće sve u redu, Pepa. Imaće tebe i gospodina Dinosaurusa da mu pravite društvo. Dinosaurus. Ali ja želim da se igram sa velikom decom. Ne sa Georgeom i njegovim dinosaurusom. O Bože, Pepa ne želi da George bude u njenom vrtiću. Stigli smo. Tata, da li si siguran da je George dovoljno veliki? Biće on dobro. Pa dobro, može sa mnom. Ho, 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 papa. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo. Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno. Zdravo, ja sam Danny Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. A, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. Šta to imamo ovde? Ja sam nacrtala cvet. Vrlo dobro, Pepa. A George je nacrtao dinosaurusa. Dinosaurus. Sjajno. Mislim da bi Georgeove i Pepine slike trebalo da stavimo na zid. Pepa, mora da si veoma ponosna na svog mlađeg brata. Jesam. Vreme je da se ide kući. Roditelji su došli po svoju decu. Da George dođe i sljedeći put. Može, a mogao bi i da nam naslika još jednu lepu sliku. Šta ćeš nam naslikati sljedeći put, George? Dinosaurusa. O, još jednu sliku dinosaurusa. Možda bi svima mogao da pokažeš kako se crta dinosaurus. Sjajno. Da, sjajno. Sjajno. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Žabe, crvi i leptiri. Pepa i George pomažu dedi prasetu u njegovoj bašti. Wow! Kakav divan leptir. Deko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pa gledaj moj. O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George! Baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam! Možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Hoću ja da budem vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Kako ste? Volim vas. Ja sam vrckavi crv. To je bilo zabavno. Koja životinja sada hoćete da budete? Ne znam. Vidi, deko, to je mala žaba. Zašto se ne bismo igrali žabe? Žabe nisu toliko lepe kao leptiri i nisu vrckave kao crvi. Ali žabe imaju igru koju ti voliš. Da li se žabe igraju sa lutkama? Luckasta, Pepa, koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. Da, žabe vole da skaču po blatnjavim baricama. Da, George, hajde da budemo žabe. Ja sam mala žaba. Ja sam mala žaba. Žabica je pronašla lepu i veliku blatnjavu baricu za igranje. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Leptiri i crvi su veoma lepi. Ali najviše mi se sviđaju žabe. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Zamišljeni prijatelj. Suzi ovca je došla da se igra sa Pepom. Zdravo, Pepa. Zdravo, Suzi. Ovo je moj novi prijatelj, Leo Lav. Gde je? Tamo nema nikoga. Suzi ima izmišljenog prijatelja. Zar ga ne vidiš, Pepa? Hajde da bacamo loptu. U redu. Hvataj, Leo. Pepa je bacila loptu Suzinom izmišljenom prijatelju. Leo ne ume da uhvati loptu. Ume, samo ne voli da hvata loptu. A šta Leo voli da radi? On voli da riče. Da li će sada da riče? Da. Zar to nisi bila ti? Ne, to je bio Leo. Zdravo, Leo. Pepa se ponaša kao da i ona vidi Lea Lava. Leo, da li hoćeš da budeš moj prijatelj? Šta je rekao? Klima glavom. To znači da. Pepa, Suzi, hoćete li voćnu tortu? Mama Prase je isekla 2 parčeta voćne torte za Suzi i Pepu. Mama, Suzi ima zamišljenog prijatelja. Zove se Leo Lav. O, razumem. Da li on voli voćnu tortu? Leo voli voćnu tortu. Ne budi smešna, Pepa. To nije bio Leo, to si bila ti. Leo više voli čokoladnu tortu. Nemam čokoladnu tortu. Da li Leo želi malo voćne torte? Probat će malo parče. Mama Prase je dala parče torte Suzinom izmišljenom prijatelju. George se igra sa gospodinom Dinosaurusom. Dinosaurus. George, seo si na Lea. George ne zna da Suzi ima izmišljenog prijatelja. Leo Lav kaže da ne može da pojede svoju tortu. George, možeš ti da je uzmeš? Možemo li sada da se igramo gore? Da, hajde da se igramo maskiranja. Pitala sam Lea. Leo kaže da voli da se maskira. Odlično. Dođi, Leo. Pepa i Suzi se maskiraju. Pepa će da bude vila. Ispunit ću ti jednu želju. Moja želja je da budem kraljica Suzi. A Leo Lav će da bude dvorska luda. On ne želi da bude dvorska luda. On želi da bude kralj. Stiže tata Prase. Mama Prase mi kaže da imaš jednog posebnog gosta. To je samo Suzi, tata. Da li si sigurna da ti nije još neko tu, Pepa? Još neko jeste tu. Kralj Leo Lav. Čast mi je da vas upoznam, kralju Leo. Tata Prase se pretvara da i on može da vidi kralja Lea. Mogu li da primetim da imate veoma lepu zlatnu grivu? Da, veoma je lepa. A nosi i svoje najbolje crvene pantalone. O, da! I svoj plavi džemper. Šašala, Pepa. Leo ne nosi plavi džemper. Nosi svoju najbolju zelenu košulju. Dobro, nosi nešto plavo-zeleno. Pepa, Suzi, stigli su vaši prijatelji. Stigli su Pepini drugari. Svi nose čizme. Hajde da skačemo po platnjavim baricama. Da! Da li ste sigurne da Leo može da skače po baricama bez svojih čizama? O, zaboravila sam. Leo ima i čizme. Pogledajte, Lea. I on skače. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Čak i izmišljeni prijatelji. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
sam Pepa prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Žmurke. Pepa i George se igraju žmurke. Na Georgea je red da se sakrije. Pre nego što Pepa završi sa brojanjem, on mora brzo da pronađe mesto na kom će da se sakrije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, George je na vreme našao mesto za sakrivanje. 10. Spreman ili ne, ja krećem. Pepa mora da otkrije gde se krije George. Našla sam te. Pepa je pronašla Georgea. George, našla sam te lako. Sada je red na Pepu da se sakrije. 1, 3. Ja ću da pomognem Georgeu da broji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, George, otvori oči. George mora da otkrije gde se krije Pepa. Pepa se ne krije ispod stola. George, da je potražiš na spratu? Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. Trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. 1, 2, 3. O Bože, Pepa će lako pronaći Georgea. 5. George, dođi ovamo. 7, 8, 9, 10. Spreman ili ne, krećem. George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe Georgea. Tata, nigde ne mogu da nađem Georgea. O Bože, gde li bi mogao da bude? Znaš, mislim da u ovim novinama ima nešto o Georgeu. George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mesto za skrivanje. George se sve vreme krio iza tatinih novina. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Zoe Zebra, poštareva čeka. Gospodin Zebra poštar isporučuje pismo na Pepinu adresu. Zoe Zebra je danas sa svojim tatom. Ona ima svoja pisma za isporuku. Deni pas, Suzi ovca, Rebeka zeka, Pepa i George. Još su mi samo ova ostala. Dobro, hajde da ih isporučimo. Da, tata. Pošta! Pepa i George vole kada stigne pošta. Dobili smo 2 pisma. Ovo je za tatu Praseta. Vrlo uzbudljivo. Poštovani gospodine Prase, molimo vas da platite telefonski račun. Šta je to račun? Zvuči veoma dosadno. Računi su strašno dosadni. Mama, da li je drugo pismo za tebe? Nije. Drugo pismo je za Pepu i Georgea. Wow! Pismo za Georgea i mene. Dođite na moju rođendansku zabavu. Sa ljubavlju, Zoe Zebra. Zoe Zebra je pozvala Pepu i Georgea na rođendansku zabavu. Jupi! Morate da odgovorite Zoe. Da je obavestite da dolazite na njen rođendan. Možeš li da nam pomogneš da to napišemo? Naravno. Pepa i George pišu Zoe odgovor. Šta bi želela da kažeš? Draga Zoe. Draga Zoe. Ne znam šta dalje da kažem. Može li ovako? Sa zadovoljstvom dolazimo na tvoj rođendan. Puno pozdrava, Pepa i George. U koji ćemo koverat da ga stavimo? Crveni! Za gospođicu Zoe Zebru. I na kraju, markica. Pismo je spremno za slanje. Ovo je poštansko sanduče. Tu su Deni, Suzi, Pedro, Rebeka i Emily Slon. Svi šalju pismo. A tu je i Pepa sa svojim pismom. Tako? Šta sada? Zdravo svima! Zdravo, Pepa. Da li si dobila moju pozivnicu za rođendan? Ja sam. I napisala sam ti odgovor. O, divno. Bože mili, koliko pisama danas! A ovo pismo je moje. I vrlo je važno. Da li je za mene? Mogu li sada da ga otvorim? Za tebe je, Zoe, ali mora da ti bude isporučeno pre nego što ga otvoriš. Tako funkcioniše pošta. O. A pošto je danas tako mnogo pisama za isporuku, bolje bi bilo da počnem. Možemo li George i ja sa vama? Uskačite, Pepa i George. Vidimo se kasnije. Pepa i George pomažu gospodinu Zebri da isporuči poštu. Ovo je Zoina kuća. Ovo pismo je adresirano na gospođicu Zoe Zebru. Gospođica Zoe Zebra, Zoe Zebra, Zoe Zebra, Zoe Zebra. Sva pošta je za Zoe. To je moje pismo. Da li mogu ja da ga isporučim? Naravno. Pepa voli da isporučuje pisma. Mama, vidi, sva ova pisma su za mene. O, neverovatno. Možeš li da ih pročitaš, mama? Draga Zoe, volela bih da dođem na tvoju zabavu Deni pas. I Suzi ovca dolazi na tvoju zabavu. I Rebeka, Pedro, Emily i Candy. Svi dolaze na tvoju zabavu. A ovo pismo je od mene. Zoe piše: dolazimo na tvoju zabavu. Vole te i ljube Pepa i George. Svi su došli na Zoinu zabavu. Srećan rođendan, Zoe! Wow, koliko poklona. Napisat ćeš puno zahvalnica, Zoe. O, Bože mili, a ko će da isporuči sve te zahvalnice? Ti ćeš, tata. Ali ja mogu da ti pomognem. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loveworks. Ja sam Pepa Prase.
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Zubar. Pepa i George svako jutro peru zube. Pepa i George danas idu kod zubara. Pepa, George, da li ste spremni za pregled? Ja sam prezauzeta za pregled. Pravim čajanku sa Tedijem. Da, veoma smo zauzeti. Svima nam treba pregled da bismo se uverili da su nam zubi čisti i zdravi. U redu, tata. George, da li su tvoji zubi čisti kao moji? Ovo je Georgeova prva poseta zubaru. Oboje imate divne i čiste zube. Siguran sam da će zubar da bude zadovoljan. Pepa i George su kod zubara. Čekaju na pregled. Čekanje je dosadno. Ovaj časopis je vrlo interesantan. Sve o krompiru. Pepa, George, zubar će sada da vas primi. Hurra! Ovo je doktor Slon, zubar. Zdravo, Pepa. Jesi li oprala zube? Jesam, doktore Slone. Dobro, recite mi ko će prvi. Ja ću prva, jer sam velika devojka. Gledaj me, George. Sedi u stolicu, molim. Drži se. Otvori usta, molim. A. Možeš li još malo, molim te? Sada, da vidimo. Doktor Slon koristi malo gledalo za pregled Pepinih zuba. Nadam se da nisi jela mnogo slatkiša, Pepa. Teško je govoriti sa ovoliko otvorenim ustima. Tako? Sve je u redu, imaš divne i čiste zube. Tu je na mene. Mogu li sada da dobijem specijalno roze piće? Možeš, ali nemoj da ga popiješ, Pepa, ispuni ga. George, sada je red na tebe. Ne. George ne želi da bude na redu. Možda možeš da držiš gospodina dinosaurusa dok zubar pregleda tvoje zube? Dinosaurus. Drago mi je, gospodine dinosauruse. To nije pravi dinosaurus. Napravljen je od plastike. Drži se. Dobro ti ide, George. Sada, možeš li da mi pokažeš zube? George ne želi da pokaže zubaru svoje zube. George, otvori usta. Ovako. Tu su. Gotovi smo? Imaš veoma jake i čiste zube, George. Da li su lepi kao moji, doktore Slone? Jesu. George je veoma ponosan na svoje čiste zube. George, ne zaboravi roze piće. Čekajte, šta je ovo? Šta nije u redu, doktore Slone? George ima čiste zube, ali zubi ovog dinosaurusa su veoma prljavi. O ne, doktor Slon je veoma ljut na gospodina dinosaurusa. Nisam, Pepa. Moj posao je da održavam zube. Vodeni mlaz, molim. Zubar čisti vodom zube gospodina dinosaurusa. Polirer, molim, gospođo Zeko. Ovo će da bude malo glasnije. Doktor Slon polira zube gospodina dinosaurusa. Roze, roze. Tako je, George. Gospodinu dinosaurusu je potrebno specijalno roze piće. O, imaš divne i sjajne zube, gospodine dinosauruse. Dinosaurus. To je strašno. George voli gospodina dinosaurusa, pogotovo sada kada ima čiste zube. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je
moj mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Zubić vila. Pepa i George jedu svoje omiljeno jelo špagete. Koliko buke. Gotovo. Sada će biti tiho. Šta je to? To je zub. Odakle se stvorio? Pepa, pogledaj se u ogledalo. To je moj zub. Ispao je. Ne brini, Pepa, to je samo mlečni zub. Oni i treba da ispadnu. Hoće li mi izrasti drugi? Da, hoće, Pepa. To takođe znači da će te posjetiti Zubić vila. Zubić vila? Da, Zubić vila. Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti Zubić vila. Zubić vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem Zubić vila. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, George? Dinosaurus. Dinosaurus. George, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim Zubić vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i George peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za Zubić vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za Zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo Zubić vilu. Ova Zubić vila kasni. Zubić vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta Zubić vila? Kakav je to zvuk? Da li je to Zubić vila? George, čuješ li nešto? O, George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. George ne može da ostane budan. Ali ja mogu. Sačekat ću Zubić vilu. Neću da zaspim. Zubić vila je stigla. Ali je Pepa zaspala. Zdravo, Pepa. Da li bi želela ovaj novčić u zamenu za tvoj zub? Kakav lep i čist zub. Hvala ti, Pepa. Laku noć. Pepa, George, probudite se, jutro je... Ja nisam spavala. Da li je došla Zubić vila? Nije. Hajde da pogledamo ispod tvog jastuka. Vidi, Pepa, Zubić vila je bila i ostavila ti je novčić. Ura! Zaspala si, zar ne? Pa, možda sam zaspala na kratko. Sljedeći put ću da ostanem budna i vidjet ću Zubić vilu. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Zvezde. Uskoro će vreme za spavanje. Mama Prase, tata Prase i Pepa piju toplo mleko. Đorđe, zašto si obučen u to svemirsko odelo? Trebalo bi da si u pidžami. George voli sve što ima veze sa svemirom. Oh. George, skini svemirsku kaciku da bi mogao da popiješ mleko. Vreme je za spavanje, mališani. George noću voli da sluša svoju svemirsku muzičku vrtešku. Ne opet svemir. Oh, dosadan je. Svemir nije dosadan. Pun je zvezda. Ja ništa ne vidim. Previše je mračno. Zvezde se lakše vide kada si na polju. Možemo li sada napolje? Pepa, u pidžami si. Ali ako obučeš kaput preko pidžame, možda možemo da izađemo samo ovoga puta. Ura! Tata, zašto ležiš na zemlji? Ovako se najbolje vide zvezde. Pogledajte ove zvezdice. Zamislite da povezujete tačkice. To sazvežđe se zove Veliki medved. Da, a dve zvezde na kraju pokazuju na zvezdu severnjaču. Wow! Zvezdo, zvezdo, da li si blizu ili daleko, dotaći će tebe neko. Ne, Pepa, zvezde su ipak previše daleko. Jesu li dalje od morske obale? O, jesu, ali izgledaju mnogo bliže kroz teleskop. Da li mi imamo teleskop? Ne, ali deka Prase ima odličan teleskop. Možemo li sada da idemo kod deke Praseta? Sada je kasno. Možda možemo samo ovoga puta, tata Prase. Ura! Ovo je prvi put da su Pepa i George noću u automobilu. Pogledajte, pratimo zvezdu severnjaču. Zvezdo, zvezdo, da li si blizu ili daleko, dotaći će tebe neko. Pepa i George su stigli kod bake i deke Praseta. O Bože, nadam se da baka i deka Prase nisu otišli u krevet. Šta radite vi ovde u ovo doba? Želimo da vidimo zvezde. Pepa i George su se nadali da mogu da pogledaju kroz vaš teleskop. Tako dakle, dobro, idemo svi na vrh kuće. Evo je stara bes. Wow! Hobi deke Praseta je gledanje u zvezde. A sada, ko bi da baci prvi pogled? Ja! Wow! Zvezda severnjača. Mi moreplovci pomoću nje pronalazimo put do kuće. Tata je pomoću nje stigao do ovde. Da li na nebu ima još nečega? Da, ovo je planeta koja se zove Saturn. Wow! Kakav mu je ovo lep prsten. Napravljen je od kamena i leda. Saturn je veoma, veoma hladan. Možemo da napravimo sneška, George? Brzo, pogledaj. To je zvezda padalica. Sada zamisli želju. Želim da me George, kada bude dovoljno veliki da ima svoju raketu, odvede u svemir. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
je moj mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Blatnjeve barice. Danas pada kiša, pa Pepa i George ne mogu da se igraju napolju. Tata, prestala je kiša. Jel možemo napolje? Ha, možete. Slobodno izađite. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. Pepa, ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da obuješ čizme. Izvini, mama. I George voli da skače po blatnjavim baricama. George, ako hoćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš čizme. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George! Eno velike bare! George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George! Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, George, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, tata. Da li ste se okupali? O, ne. Znam. Skakali ste po blatnjavim baricama. Jesmo, tata. Skakali smo po blatnjavim baricama. Ho, pogledajte kako ste prljavi. O. Pa dobro, to je samo blato. Hajde da ga operemo pre nego što ga mama vidi. Tata, kada se operemo, hoćete li ti i mama doći da se igramo? Da, svi bismo mogli da se igramo. Pepa i George su obuli svoje čizme. Mama i tata su obuli svoje čizme. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. O, tata prase, pogledaj kako si se isprljao. To je samo blato. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase.
prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Čuvanje dece. Mama i tata prase večeras izlaze. Baka i deka prase će čuvati decu. Bako prase, deko prase. Bako prase, deko prase. Zdravo, mališani. Zdravo! Pepa, George, brzo u krevet. Laku noć, mali moji prasići. Laku noć, lepo spavajte. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Baš su slatki. Sada brzo na spavanje. Da, mama. I tako su lepo vaspitani. Mama i tata prase izlaze. Pepa i George su baš dobri. Zaspali su čim im je mama prase rekla da to urade. Čuvanje dece je lako. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Pepa! George! Da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kifsgate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase? Pepa, George, trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Deko prase, hoćeš da se igramo one igre u koje nas bacaš i hvataš? U redu, ali samo po jednom. Teža si nego ranije. A sad je red na Georgea. Ui! Sada ja. Ui! Više, više. Ui! Možda je deka prase malo umoran. Znam. Bako, hajde da se igramo jurke. Ti juriš, uhvati nas ako možeš. Uhvatit ću vas. Čekaj, čekaj. Mama i tata prase su se vratili kući. Nadam se da su prasići zaspali. Zdravo. Ima li koga? Mali prasići su zaspali, baš kao i veliki prasići. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.